Dragane! Ma kak, ja ne mogu alkohol smisti od živjeknog rođenja. Zapade mi susam. Ja ne mogu da verujem da vi mene niste poznali. Ajde, pa šta, ajde već! Evo, ja ne mogu, ja ne mogu. Pa ne mogu da verujem. Bio, pa ko da i nijesam bio nečeg za živog, ne sjećam. Vidosava, želi da mi se zahvali za nezaboravnu noć. A veš kako radi stara garda? Što je ovo, toplomer sa dve crte? Bravo, tatice. Slušaj me da ti kažem sad ono najglavnije. Sad, Đoko, moraš da se ženiš. Tako je. I ne možeš ti ženu ostaviti tako tu. Nema. A i drugo, ti jes gospodin gazda Spećevik Salaša. Pa jel nije bez veze da tebi zozvani koje kakve pijančine dolje. Razumeš ti tamo, ili djeca tamo što trče da za tim malim viču mu. Sad ja ne znam šta se danas viču. Mi smo vijekali u onom vladi. Vlado, kopile. Mislim, bez veze mi je, jer ja sad ne znam kako se danas, ali znaš, ti se mora ženiti, ide svadba. Moraš. Onda ti ide u krštenje obavezno poslije. Tako je, to ćemo ti mi organizovati sve. Ja ću ti biti kuma na krštenju. Po sve imaš, Đok, ajde, molite. Ajde, tu smo mi za vas. Ajde, bre, ajde, ustaj. Ajde, živeli. Ajde, živeli. Ajde, živeli, čekaj, čače. Ajde, ti ti pošao. Ovaj... Novopečenog čače. Nešto moram da mami bacim smeće. Živeli. Ajde. Proslazi, drse mala, drse, dobro mi se pazi, stari Vuk je još u punoj slazi. E, hvala ti, brat, ako brat rođeno. Ajde, Boškić, molim te, plati čovjeku da može i on kuć da ide. Ajde. Pa bio si odličan. Odličan. Ma kada je skuvane. Brat, hvala ti puno, izvini, ja nisam spavao. Bravo, Boškić. Pa sam nikakve, ajde, ćao, vidimo se. Vidimo se. Uf. Nije dosta što sam platio celu pečenjeru, sad vam jaš plaćam muziku da vas prati do posla. To se ti pretpostavljenom žali, meni nemoj. Znate i da hoću, znači sve sam pokupio, ne bojte se ništa. Uzeo sam svaki račun, na kraju sve je popisano, sve je to i op, dobit će sve, ne, nego ću ja da mu plaćam, a onda se ne pojavio. Koji je to čovek? Koji to čovjek ne pojavi se na sopstvenoj proslavi? Ma ne, ne, ja više neću. Moraš ga shvatiti, uplašio se. Star je, razumijaš ti, toga plaši novina. Ba zato što je stari čovjek, mjesto da je srećen u tim, ej, pa ja u tim godinama da vidi čovjek da je u mogućnosti i još da se to desi, ej, pa ja bi častio sve. Šta da se desi? Što je zatrudnela ova, da bi zatrudni žena u tim, mislim... Ne, nema ništa od djeteta. Šta priča? O ne. Ne možda nema ništa šta priča. Ne. Bili smo ovdje kad je bilo? Jutro se ja, u šestu ja ostao sam u pečenjari. Ja rekao, ajde sad je počinje da radi dane šljive do banane. Idemo ja i braca. Čestitati mamu, jel? A vidi? Vidi budućoj majici, jel? I ja s vrata, razumiješ ti, danas majko ti ponosno. Učestije ta matra, kad tu okrenem se, a stoje, razumeš ti, Zozan, Ćopica, Siniša, Živan, pio neunčiće, smiju se, ko ludi, i vidio se sa njima smije, razumeš? Pa šta se smije, ne razumijem šta ima da se smije. Smo imali tu i test i mirišljavu pismo i... Nije to jedan test, razumeš. Nego? To je od njene kumice, stari neki, to je njena kumice, malo pa je trudna, razumeš, tako oni. Ali... Pa da, ali što bi sad neko uradio takvu neku podlost? Čemu to? Osveta, druže mu. Osveta? Osveta. Za šta? Pa sad ćeš čuti. Zoran meni priča jutro, razumiješ? Šta? A ti ja otvorio pivu sa njim, šta ću sad kad sam već došao, razumiješ? I krenuo on. Đoko, kad se podnapio te iz tetrapaka tog vina, da? Sad će on i impresionirati vidu svojim... Razumiješ, ali vidio je kako je dobro prošlo Živanovo jahanje krmače. To njemu bilo u glavi. I on počeo se skirati gol, dovedi krmaču, razumiješ. I dovedu on njemu krmaču, on je počeo uljiti. Opet ulji. Zajašio je. Nije minut trajao. Minut nije trajao. Ona ga zbacila, ono blato i ostao tu da leži, razumiješ. Isto kao, aha. O, pjano, razumiješ ti, koma. Aj. I sad oni ljudi prvo su ga pustili jedno sat, dva, ali onda su vidjeli šta će, ja ničak, razumiješ ti, i uzme ga Sinša i
Ćopica ga uzmu za noge, Žiko i Zozon onom jednom rukom za ruku njega. Razumeš ti? I vide im tu pomagala. Dobro. Odnesu ga u kuću, crevo od onog blata ga speru. Da? Razumeš, obuku mu gaće. I vrate ga u krevet, razumeš? Spava. Dobro. Ustane, jel? I tu je vidi, dok ona njima pomagala, ispoje rajf i ti čvarci koja ona zobala cijelo večer, razumeš? Pa dobro, i da on, razumem, okej, okay, ispoje rajf, dobro, nije bilo ništa. Ali šta je onda, sad ne razumijem zašto, šta, čemu osveta, što, šta, šta je problem? Pa zato što je Đoko kad je se probudio, razumiješ ti, kad je vidio rajf i čvarke, on je odmah počeo zvati sve žive, ja sam Vidu, ja sam je, što, da. Noć strasti, ona je, razumiješ? Nijedna je, nam nije pupka, dojela i tako. A, ja, i onda, jel tako, Vida kaže, jel tako, ja tako je i... Da. Da. Ne kažem, nije loš fazon. Tako ti to bilo. Neka, zaslužio je, neka. Nego bih ga žao sad, znaš. Nešto razmišljam. Jedniče, ste vidjeli juče kako je preblek, kako on gotov. On je gotov. I sad on negde tamo šeta ulicama, ko zna gde je jedničak, luta, skriva se, misleći sad razmišlja o budućnosti i da li će postati otac. Znam ja kako meni bilo kad su mi javili. Dobro, šta sad? Mislim, ne može on daleko otići. Šta će on, jadnik? Mm. Autobusom tu okolo malo, vrat će se sutra kući. Ej. Pa mu javimo, a? Ajde, mislim, čisto odstavljati. Pa javimo, možda za ovoga koći. Pa ne, mislim, dobro, bio je fazon, bio je fazon, dosta je trajao. Pa ne, ja ti kažem da je tako bilo. Pa ne, to ste mi rekli, da, znam. Ma javit ću, nema veze, hajde. Dobro, zeznula ga. Nauči se da se pameti malo. O, tako je bilo. Što ako čudno zvoni nešto? Halo? Kristadine, la! Čekaj, Đorđe! A? Šta? Ne čujem te! Halo? Alo? Jako slabo vas čujem, halo? Pa govorim brže, u roamingu sam. Nije trudna! Kakva trubica? Šta? Ha? Ma, nosi se.